Istoričar i docent na Filozofskom fakultetu u Beogradu, dr. Miloš Ković, osvrnuo se na položaj mladih u Srbiji i na to kakav im se izbor u načinu života pruža. Kao i mnogo puta pre, ovde je i danas prisutna borba za duše naše dece, ističe Ković, koji u strani činilac uvek nastoji da usmeri da radi u njegovom interesu. Imate mlade ljude koji su zavetnici, koji su opredeljeni, tako su vaspitani, njih ne mogu da slome. Ali imate mlade ljude koji, ja to vidim, svako ko radi u prosveti to vidi, koji traže svoj put i kolebaju se. Onda im dođe ova gospoda i ponudi im stipendiju. Šta ćete vidim ponuditi kao predstavnik takozvane patriotske inteligencije? Znate šta ćete da im ponudite? Stradanje. Ponudit ćete to da ih izbace sa posla kao što su izbacili četvoro mojih kolega na odeljenju za istoriju koje je prešlo u ruke stranaca. Ja to kažem sa punom odgovornošću. Izbacuju se ljudi. Dakle, vi tim mladim ljudima, moji studenti, gledaju kako izbacuju jednog za drugom, za drugim njihove omiljene profesore. Dakle, vi im nudite krv, znoj i suze. A stranci i srpski intelektualci koji su kupljeni vinu, oni im nude med i mleko. To je od uvek bilo tako na ovom prostoru, ističe Ković. Novo doba je promenilo samo neke načine delovanja stranog faktora koji već vekovima nastoji da kolonizuje ovaj prostor. I to je uvek taj izbor. To vam je islamizacija. Tako je išla islamizacija. U 16. veku, dakle, hajde sad lepo Srbi, hoćete li da živite u Sarajevu ili u Beogradu, da živite u svili kadifi, imate puno žena u haremu, imate sve moguće privilegije ovog sveta. Ili ćete da budete obrazovani, da putujete, da pripadate privilegovanoj klasi, ili ćete da budete tamo neki Srbi koji žive na nekim čukama po Hercegovini, po Šumadiji, živjet ćete u mačvanskim ravnicama, stalno će vas gaziti, ili, možemo govorimo o Sremu, Banatu i Bačkoj, koji su 150 godine bili u Turskom carstvu. Tako isto ide i unijaćenje, hrvatizacija. Ili ćete, da kažem, da živite na tim čukama, bit ćete poluobrazovani, neobrazovani, imat ćete tu vašu crkvu, te vaše nepismene vladike, je stalno ta propaganda, vi ste izgubili. Istorija se, pazite, vi 500 godina živite u tome. Zar ne shvatate da se istorija okrenula protiv vas? To je kod etnički Crnogorac, Montenegrina ključno. Oni misle da je istorija protiv nas i zato beže. Ali tako se mislilo 500 godina pa smo vaskrsli 1804. i pre toga u Crnoj Gori. I rušili smo carstva. Dakle, istorija je jedna od naših najznačajnijih uporišta. Zato je važno, zaključuje ovaj istoričar, da stvari počnemo da posmatramo iz srpske perspektive i vidimo kakve nam pouke nosi naša istorija.